Dobro večer. Gradsko veće je utvrdilo predlog odluke o budžetu grada Kragujevca za 2016. godinu i odbornici Skupštine grada trebalo bi uskoro da razmatraju ovu najvažniju odluku za funkcionisanje lokalne samouprave tokom jedne godine. U 2016. kako je planirano, u gradsku kasu trebalo bi da se slije gotovo 11 milijardi dinara. Večeras razgovaramo o planovima gradske vlasti, dakle, odakle će toliki novac doći u budžet grada Kragujevca, šta je planirano da se uradi i to pre svega u oblasti van privrede, odnosno u oblasti obrazovanja, kulture, sporta i informisanja. To su neke od tema, a pričat ćemo naravno i o aktuelnim političkim dešavanjima, o lokalnim izborima koji se bliže, odnosima među političkim partijama u gradu. Na sve ove teme sa mnom večeras razgovaraju Boris Kovačević, član Gradskog veća za van privredu, zamenik menadžera Gradskog odbora LDP-a. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. I Bojan Stojedinović, šef odborničke grupe Zajedno za Šumadiju. Dobro večer i vama, dobrodošli. Dobro večer. Moram samo da kažem na početku, s obzirom da je bio najavljen Dušan Aleksić iz Zajedno za Šumadiju, koji je takođe bio jedno kratko vreme član Gradskog veća, ali on zbog poslednjih obaveza nije mogao da nam se pridruži, iako je ovaj duel najavio još sinoć na tribini Istrinomera u Skupštini grada, ali eto, verujemo, bit će neke druge prilike. Gospodine Kovačeviću, dakle, gotovo 11 milijardi je planirano da iznosi budžet grada za narednu godinu. To je više nego u svim prethodnim godinama. Pa nam otkrite šta su planovi gradske vlasti, odakle će doći toliki novac u gradski budžet? Pre svega, prilikom formiranja budžeta, znamo i sami, o tome se dosta govorilo na sednici Skupštine grada, vi morate da se krećete u zakonskim okvirima koji su vam nametnuti, odnosno budžet grada Kragujevca mora da sadrži sve prethodne obaveze neizmirene koje grad ima, odnosno koje postoje. Upravo iz tih razloga, budući da morate da se krećete u tim procentima, budžet iznosi blizu 11 milijardi dinara, dakle 10 milijardi i 800 i koliko već dinara, i to je jedan od razloga jeste kretanje u okviru tih zakonskih normi. Ono što razlikuje ovaj budžet od prethodnog... Koji je takođe valjda isto morao da ima sve te... Takođe, ali tu se mi krećemo u okviru zakona. Dakle, u okviru zakonskih nekih okvira mi moramo da predvidimo toliki budžet i kasnije, dakle, rebalansom mora dolazi do svih izmena do kojih i dolazi u zavisnosti od realizacije samog budžeta. Dakle, nije tajna da je budžet nerealan, ne možemo očekivati da će se on realizovati u ovim ciframa, ali ono što mi želimo da kažemo jeste da u odnosu na prethodnu godinu, kada smo morali zbog teške finansijske situaciji, zbog velike krize u kojoj se našao grad Kragujevac, da pre svega obratimo pažnju na sva ta zaostala dugovanja i da izmirujemo obaveze prema korisnicima i poveriocima grada Kragujevca ove godine, s obzirom da smo u dobroj meri izmirivali dugovanja. Da napomenem da su dugovanja bila gotovo u iznosu celog jednog budžeta. Ove godine imamo i prostora da se bavimo donekle i nekim novim investicijama i u tom smislu ovaj budžet će biti razvojni. Dakle, tako ga karakterišete kao razvojni. Zanimljivo je bilo čuti da mora da se planira u tim širim okvirima. To je objašnjenje koje smo godinama slušali od vas, odnosno od predstavnika vaše stranke, kao odgovor na zamerke da je budžet nerealan. Da li onda to znači da biste vi bili spremni da podržite ovaj budžet? Da li ga smatrate kao nastavak neke vaše finansijske politike? Gospodin Kovačević je u prednosti što se tiče budžeta ove teme večeras, jer on kao član Gradskog veća je usvojio ovaj nacrt budžeta. Njegove stručne službe u njegovom resoru su mu rastumačile šta će imati od prihoda, odnosno od obaveza u sledećem periodu. Mi kao odbornici tek sutra dobijamo materijal. Tako ja, sem onoga što sam video u medijima, ne mogu da govorim suštinski o budžetu. Videli smo 10 milijardi 831 milion, rekordna suma, projektovana. Mi jednostavno smatramo ovaj budžet, zadovoljni smo što je već usvojilo onako uživo, a ne kao rebalans na prethodnoj sednici. Pre toga je rebalans budžeta već usvojilo na telefonskoj sednici, jednu takvu odluku. Sad je uživo usvojilo Gradsko veće odluku. Smatramo ovaj budžet budžetom odlazeće gradske vlasti. Možemo samo da pretpostavimo da će pokušati zbog te velike cifre
jednostavno sve subvencije javnim preduzećima spucati u ta 3 meseca do izbora. Svi znamo da nas u aprilu očekuju izbori, gde će pokušati verovatno gradska vlast da u javnim preduzećima, u celom javnom sektoru, koliko toliko smanji zaostatke u platama koje se kreću od 2 do 10 meseci i da jednostavno će potrošiti sve subvencije u prva 3 meseca i da jednostavno posle toga izgubiti izbore i šta to njih briga više i za subvencije i za ceo budžet. Ali to su vaša predviđena. Ali dakle, ono što imamo danas, to je finansijska politika koja predviđa budžet grada na blizu 11 milijardi dinara, uprkos tome što je u prvih 10 meseci 2015. realizacija negde oko 4 milijardi. To je negde nešto što smo imali i prethodnih godina. I to su bile stalne zamerke opozicije na vaš način vođenja finansija, da nerealno planirate, da vam je slaba realizacija. Da li smatrate ovakav budžet nekim nastavkom vaše finansijske politike i da li biste u tom smislu bili spremni da to podržite? Sadašnja gradska vlast je samo loš prepisivač poteza Veroljuba Stevanovića. Svaki naš budžet je realizovan preko 50%, jesu bili planirani širi okviri i baš me zanima kako će ovoliki priliv doći u kragujevački budžet, kad je ministarka resorna Kori Udovički već najavila drastično kresanje transfernih sredstava lokalnim samoupravama, kada u celoj prošloj godini bukvalno nijedno realno radno mesto grad Kragujevac nije napravio, da bi dobio porez na zarade, da bi napunio taj gradski budžet. Jednostavno, biće dobro ako se ova cifra realizuje i do 40%. Ali svakako ovo će važiti samo do izbora, posle toga ide presek stanja, rebalans obavezan, kada vidimo šta su ostavili. Vi ste bili u prošloj vlasti i u ovoj ste sada, dakle, podržavali ste i one nerealne budžete, to jest neke od njih, i ovaj sada. Vidite li neku razliku u tom načinu planiranja? Dakle, samo o tome govorimo, o načinu planiranja budžeta. Evo, za razliku od Bojana Stojadinovića, ne bih se bavio proročanstvom ko će i kako sastavljati buduću vlast. Ovo što ste rekli je tačno, dakle, bili smo deo i prethodne vlasti. Takođe smo i sada u vlasti, odnosno dobili smo neki prostor koji smo želeli da iskoristimo i nadam se da ćemo imati prostor i o tome da govorimo. Dakle, da govorimo o nekim konkretnim stvarima, učincima i rezultatima koji su bili u prethodnom periodu, a ne da predviđamo u budućnost i šta će se desiti. Ali zanimljivo je vaše gledište baš zbog toga što imate taj neki kontinuitet. Jel vidite vi neku razliku, dakle, u promjeni tog načina planiranja budžeta? Što se tiče samog planiranja, ne mogu puno da govorim o tome, vjerojatno trebalo da govore članovi Gradskog veća za finansije. Ono gde ja vidim razliku jeste u nekom drugačijem pristupu kada je u pitanju realizacija, odnosno kada je u pitanju izbor kriterijuma za šta ćete i koliko novca opredeliti. Smatram da se bez ikakve namere da govorim u negativnom kontekstu o bivšoj vlasti, dakle mi smo i u okviru prethodne vlasti, u okviru resora koji smo dobili prostora, pokušali što je moguće bolje da napravimo neki rezultat i da ostavimo neki trag iza sebe. Nakon smene vlasti, da ne govorimo kako i šta bilo, Liberalno-demokratska partija je negde do kraja ostalo, o tome je Bojan govorio i na sednici Skupštine grada, uz Zajedno za Šumadiju, dobili smo poziv da učestvujemo u novoj vlasti, dobili smo prostor malo veći koji smo kao ljudi koji se bave politikom i koji žele da naprave neku pozitivnu promjenu prihvatili i ja se nadam iskoristili. I možemo o tome da govorimo. Što se tiče, dakle, kriterijuma izbora zašto se opredeljuju sredstva, mislim da su oni mnogo ispravni i mislim da sada više ljudi učestvuje u delegiranju, odnosno u odvajanju sredstava i u smislu namena zašto će se sredstva... Učestvujete vi konkretno kada je reč o vašoj oblasti? Dakle, sa predlozima koliko budžetirati za sport, kulturu, informisanje, zašta koji novac opredeliti i tako dalje. Svakako. I to je ono što želim da naglasim, a to dakle ne morate zaključiti iz moje priče, nego iz konkretnih rezultata, iz vrlo proverljivih stvari. Dakle, ja sam član Gradskog veća za vanprivredne delatnosti, obrazovanje, kultura, sport, informisanje, saradnju s ljuditetom. Najbitnija stvar koja je najzapuštenija u prethodnom periodu jeste obrazovanje. I ja sam kao član Gradskog veća izborio se da obrazovanje bude prioritet
kada su u pitanju izdvajanja sredstava, da bude ispred svih javnih i javno-komunalnih preduzeća koje su u jako velikim problemima. Ali se godinama unazad dešavalo da vi pomažete jednom preduzeću koji je u problemu, pa drugom, pa trećem, pa se na kraju ponovo prvo vrati u problem i da obrazovanje od 2006. odnosno 2007. godine bude potpuno zapostavljeno. I mi smo tu jako veliki problem napravili. Sa jedne strane imate prosvetne radnike koji se zbog vrlo malih primanja osjećaju, da kažem, odbačenim od strane države. S druge strane, zbog neizmjerenja zakonskih obaveza koje lokalna samouprava ima prema njima od 2006. odnosno 2007. godine, a to su isplata naknada za prevoz, jubilarne nagrade, asistente u nastavi, takođe se ostavljaju zapostavljeni od strane lokalne samouprave. Pazite, to su profesori matematike, hemije, fizike, raznoraznih jezika i tako dalje. Imate i bračne parove koji rade zajedno. Dakle, to su ljudi koji rade sa našom decom i oni u tim uslovima apsolutno nisu bili motivisani da se bave svojim poslom, budući da su bili opterećeni svojim svakodnevnim problemima. Dakle, mi smo ulazili... Kako ste došli u situaciju da toliko godina se, dakle, duguje prosvetnim radnicima, odnosno kad su oni krenuli da tuže i da preko tužbi naplaćuju, da neko u jednom trenutku podvuče crtu i da kaže dobro, ovo je sada dosta? Apsolutno netačno da se ne izmiruju obaveze, da se nisu izmirivale od 2006. i 2007. Ispravio bih kolegu Kovačevića, to nije zakon, već uredba vlade, mislim da je ministar bio Slobodan Vuksanović, gde je jubilarne nagrade i prevoz koje proizilaze iz prava na rad prebacila lokalnim samoupravama. Ako je poslodavac prosvetnim radnicima, ministarstvo, i dobijaju novac iz republičke kase, zašto prava koje ostvaruju na osnovu tog rada, kao što su prevoz i jubilarna nagrada, su prebačeni na lokalnu samoupravu? To je zbog toga što vlada Republike Srbije, svaka vlada Republike Srbije, hoće da što više obaveza prebaci lokalnoj samoupravi. Jednostavno, mi smo bili stava da te jubilarne nagrade i prevoz treba da obezbeđuje ministarstvo koje je poslodavac prosvetnim radnicima. Ali je nakon nekoliko godina bilo jasno da to ne može više tako da funkcioniše. Naravno, i isplaćivano je godinama sa zakašnjenjem i uz neku tužbu, ali je isplaćivano. Ali dajde da govorimo malo, to je kolega Kovačević kaže, cijelo obrazovanje svodi na jubilarne nagrade i na troškove prevoza. Pa vlada Aleksandra Vučića jednu jubilarnu nagradu za 10 godina rada prosvetnom radniku, koji je ostao možda dužan grad Kragujevac, mu uzme za 10 meseci. Za tih 10 godina uzme mu 12. 12 zarada. I tu su problemi kod prosvetnih radnika, a ne to što im grad Kragujevac nije na vreme isplatio jubilarnu nagradu. Ali da idemo malo od 2006. i 2007. u infrastrukturu, u oblasti obrazovanja. To je posebno pitanje infrastrukture. Mi smo izgradili 2 fiskulturne sale za srednje škole. Jednu za srednju i jednu za osnovnu školu. Čak smo dobili prijavu revizora da to nije bila naša obaveza za salu druge gimnazije. Permanentno smo ulagali u univerzitet. Kragujevac je bio jedini grad koji je imao budžetiranu stavku pomoć univerzitetu. Mislim da je bilo oko 13 miliona dinara koji se koristio za stručno usavršavanja i profesora i studenta. I to niko ne može da ospori. Na kraju krajeva ti objekti stoje i lako je to proverljivo. Ali u jednom trenutku su sve škole postale blokirane jer su ih blokirali prosvetni radnici naplaćivanjem tih jubilarnih nagrada i prevoza. Naravno. Mi smo imali 2013. godine rekonstrukcijom vlade, promenom ministra finansija, na polovini godine duplo smanjena transferna sredstva. Mi smo u tom trenutku imali veoma važne infrastrukturne objekte u izgradnji. Imali smo i izgradu hitne pomoći, imali smo izgradu u koloniji za raseljavanje kolonije od 104 stambene jedinice. Mi smo mogli da odlučimo u pola godine, kad su nam duplo smanjena transferna sredstva, da li ćemo nastaviti izgradnju tih objekata iz kojih se država povukla i utrošiti taj novac za te objekte ili podeliti porodiljama, prosvetnim radnicima i ovamo plaćati penale kod izvođača radova. To je dakle opravdanje. Vi ste te dugove vratili, dakle odblokirali ste račune školama, isplatili prosvetarima. Na kojim ste sada trenutno pozicijama? Odnosno ono što hoću da vas pitam je može li lokalna samouprava
redovno da servisira jubilarne nagrade, prevoz i da radi ono što bi valjda trebalo da bude prioritet, odnosno da ulaže u infrastrukturu, da popravlja krovove, staze, oluke, toalete i tako dalje. I da na taj način i unapređuje, naravno, sistem obrazovanja u gradu. Naravno, upravo ovakav stav gospodina Stojadinovića, odnosno to je stav i prethodne vlasti od 2006. i 2007. godine, kada se staje sa redovnom isplatom svih ovih naknada, jeste upropastio kragujevačko obrazovanje. Dakle, vi uporno ignorišete svoju obavezu. Uporno. Prebacujući da to treba da radi država, da to treba da radi vlada, vama računi stižu na naplatu. I vama od jednog dugovanja, gde je osnovni dug 5 ili 10.000 dinara, kroz kamate, sudske troškove, troškove izvršenja, advokata, vama stiže na naplatu iznos od 60, 70.000, sve zavisi zato što kamata raste do konačne isplate duga. Dakle, mi uporno, godinama, ignorišemo našu obavezu, a računi stižu na naplatu. I došli smo u situaciju da budemo poslednji grad u Srbiji kada su u pitanju škole i broj škola koji je blokiran. Ti iznosi blokada su konstantno rasli i mi smo dolazili u mnogo velike probleme. Pored motivisanosti ljudi koji radi sa našom decom, zato što ne primaju naknadu za prevoz, a primaju je svi drugi u javnom sektoru u gradu Kragujevcu, dakle oni su demotivisani. Sa druge strane, te škole su u blokadi, ne mogu da nabave osnovne namirnice za rad, osnovna sredstva za rad. Mnogi su, koji se greju na alternativne izvore grejanja, bili u problemu da obezbede grejanje. Da ne pričam knjige za odlične učenike, krede i tako dalje. Dakle, sve su bile u blokadi. Da ne pričam stolarije u kom je stanju. Vi kad odete danas u školu, mislim, to je moj posao, ja sam bio i obilazim, da ne pričam o seoskim školama gde nemate čak ni toaleta, to ne želim da pričam uopšte. U gradske škole, to je očajno stanje. Mi smo dozvolili da upravo jedan nemaran odnos i uporno insistiranje na tome kako to nije gradska obaveza, grad zaduži toliko da u jednom momentu, u mesecu decembru, vi imate školu koju blokadi 3 miliona, a ne možete da obezbedite lož ulje, budući da u tom momentu u cijeloj gradskoj kasi nemate dovoljno sredstava, samo da blokirate tu jednu školu. I to su strašne stvari. Dobro. I vi ste to uradili. Da, mi smo uspeli da obrazovanje, koje je izuzetno bitno po nas, i to isto investicije za budućnost, to je najdugoročnije, da stavimo ispred svih ostalih problema, da iz kredita za tekuću likvidnost, a kada smo nabrajali obaveze, imali smo 10 puta više, milijardu i 300-400 miliona je bilo nekih hitnih, da kažem, zahteva za plaćanje, mi smo se opredelili da sve damo za sređivanje problema u kragujevačkim školama i za kragujevačke porodilje, kojima se također od 2011. godine duguje, što mislim također da je strašno, budući da svi pričamo o borbi za natalitet, a konkretnih rezultata nema. Dakle, mi dok se borimo za natalitet i za povećanje broja stanovništva, mi ne plaćamo roditeljski dodatak za prvo dete i ne plaćamo nezaposlenim porodiljama. I dakle, tu se duguje. I mi smo to stavili kao prioritetno u odnosu na sve ostalo. A sve te obaveze, dakle, koje su nastale, dakle, nastale su upravo zbog ovih stvari o kojima Bojan priča. Mi dan danas razgovaramo sa direktorima i profesorima koji dolaze i zahvaljuju se za sve što smo radili, ali insistiraju da neko odgovara za sve ovo što se dešava u kragujevačkom obrazovanju. Dakle, insistiraju i pitaju ko je odgovoran za sve ove dugove, budući da se taj isti novac je završavao u uskom krugu advokata i izvršitelja. I s te strane se nameće pitanje da li je postojala tendencija u neizmirivanju zakonske obaveze grada Kragujevca ili je samo to nemaran odnos prema obrazovanju i prema našoj djeci. To je sad već ozbiljna optužba da je neko to namerno radio da bi se advokati bogatili naplaćujući troškove tih tužbi. Apsolutno netačno i gospodin Kovačević, odnosno partija njegove, sedela u bivšoj vlasti, tako ako optužuje, on optužuje samim tim i svoju partiju od 2012. godine. Pogotovo što su imali i saradnju sa univerzitetom, jedan deo prosvete faktički. Jer to što stanovi se prave za naučnike, a ko je dao prostor, lokaciju i infrastrukturnu opremiju? Grad Kragujevac. Centar matičnih ćelija, lokaciju opremio grad Kragujevac. Pomagao univerzitet, pomagao srednje škole, pomagao. Imali smo problema u likvidnosti, imali smo problema. Ali moramo da građanima damo do znanja da je sadašnja gradska vlast uz ovih godinu dana imala 300 miliona bespovratne pomoći Vlade Republike Srbije, imala jedan revolving kredit od 220 miliona dinara i reprogramirala obaveze po dugoročnim kreditima u iznosu koji trebalo se plati u ovoj godini oko 550 miliona. To je preko milijardu dinara čistog novca koji su imali na raspolaganju ove godine. Dobro, s tim tih 300 miliona koji su dobili od vlade, a vi ne biste mogli da ih dobijete,
mogli ste i vi da uzmete kredit za refinansiranje. Pa ne ide to baš tako, pogotovo kada imate, recimo, jedino vam se javi Komercijalna banka ili se ne javi, a znamo da je na njenom čelu, recimo, Siniša Mali. To ide malo politički. Ako je lokalna samouprava u skladu sa vladom Republike Srbije, ona može da dobije kredit, a ako nije, onda se pozove banka pa se kaže nemojte slučajno se javite na konkurs koji je raspisao grad Kragujevac, inače nećete da dobijete kredit da date Železnici, Srbijagasu, EPS-u i tako. I sad ja volim što pričamo o prosvetnim radnicima, puna su nam usta prosvetnih radnika, a niko ne pominje ni previše zaposlenih u EPS-u, ni previše zaposlenih u Srbijagasu, njihove plate, jedna čistačica u Elektroprivredi Srbije, koje je udarno mesto Srpske napredne stranke za zapošljavanje kadrova, ima veću platu od profesora od 20 godina radnog staža. Pogotovo uz ovo smanjenje... Dobro, to je sad neka politika na koju gradska uprava nema uticaja. Naravno, ali vi ste kod Kovačevića pokušali da izvučete neku investiciju u narednom periodu u oblasti obrazovanja. Ja vidim da će cijela emisija da bude zasnovana na dugovima, vraćanjima i ostalo. Neće biti cijela, ali dakle, niste mi zaista odgovorili, može li taj sistem da bude održiv? Dakle, da se isplaćuju redovno naknade prosvetnim radnicima i da se istovremeno investira, rekli ste da je puno problema. Može i mi smo već uhvatili ritam. Samo da govorim, ja razumem razlog zbog čega gospodin Stojadinović izbegava temu prosvetnih radnika i radi bi pričao o nečem drugom. I sa druge strane, samo kratko da govorim, mi jesmo bili u prošloj vlasti, ali ja ne mogu da optužim sam sebe, jer sam upravo ja kao član gradskog veća izborio da se reše problemi u prosveti. Dakle, ne mogu sam sebe da optužujem. U prethodnoj vlasti, dakle, mi smo imali oblast saradnje sa univerzitetom. Koliko smo mogli u okviru koalicije, borili smo se za sve ovo što danas zastupamo. Dobro, ali večeras ovdje treba da pričamo o nekim planovima. Naravno da građani će ceniti na izborima, u krajnjem slučaju oni se bliže, to što ste radili, niste radili, odnosi se i na jednog i na drugog, ali dakle da se vratimo na ovu temu, može li to grad? Imate li vi stav po tom pitanju, dakle, zašto lokalna samouprava plaća jubilarne nagrade prosvetarima čije plate plaća ministarstvo? To je slična tema kao i kad smo pričali o zakonu o javnom informisanju. Dakle, mi možemo da sednemo o tome da raspravljamo. Nas očigledno jako puno košta uopšte rasprava o svemu tome. Dakle, mi to doživljamo kao svoje obaveze, to jeste naša obaveza i mi ćemo tako da postupamo. Dok god je to naša obaveza. Dakle, dok se god to ne promeni. Simpatično mi što ste pomenuli zakon o javnom informisanju. Da, zato što je vrlo slično. Mi sve vreme... Ne, pričat ćemo, ja pretpostavljam, i o informisanju. Zato i kažem, dakle, mi dok god izbegavamo, ignorišemo realnost, a zakon i naša obaveza je realnost, mi smo u problemu. Ne samo kao grad Kragujevac, mi smo kao društvo i država u problemu. Mi ignorišemo i neke druge realnosti. Ali čekajte, sami ste sad ovo sebi radili. Ali ja pretpostavljam da ćemo sigurno doći na tu temu, ako možemo samo što tiče obrazovanja. Neki zakon ignorišemo, neki ne ignorišemo. Dakle, selektivno se ponašamo. Zakon o javnom informisanju ste ove godine potpuno ignorisali. Dakle, a ovdje kažete ne treba da ignorišemo. Mislio sam na model zakona, na regionalne javne servise o kojima se toliko puno pričalo i o privatizaciji medija. I o privatizaciji medija. Što se tiče obrazovanja, mi smo već uhvatili ritam da isplaćujemo naknade za prevoz, jubilarne nagrade, pri kraju smo da isplatimo sve asistente u nastavi, jedan potpuno neodrživ projekat, projekat koji je započela Republika, a koji je lokalna samouprava preuzela na sebi previše zaposlila mladih, a znalo se da ne mogu sve te obaveze da se izmire i kasnije su ponovo kamate i troškovi stizali za sve to. Dakle, uhvatili smo ritam, pri kraju smo da isplatimo sve obaveze iz prethodnog perioda i naravno da u narednoj godini planiramo investicije i u skladu sa tim... To je bila poruka za prosvetare, sad poruka za đake i roditelje. Dakle, šta je ono što su planovi, a tiče se obnove zgrada, pomenuli ste sami toalete, nisam rekao da to ne želim da spominjem. Mi smo čak i u prošloj godini imali, pored toga što je bila teška godina, na nekim kritičnim mestima investicije. U narednoj će ih biti mnogo više. Što se tiče sanacije, rekonstrukcija i tako dalje, upravo smo krenuli u obilazak svih škola kako bi se na samom licu mesta, odnosno na terenu, uverili gde su investicije najneophodnije i kako bismo ulagali u sljedećoj godini. Za sljedeću godinu ono što planiramo kada su u pitanju đaci i roditelji, što mogu roditelji da računaju, jesu besplatni udžbenici za sve učenike prvog razreda. Dakle, to je također jedna od stvari koju ćemo finansirati u narednom periodu kada je u pitanju obrazovanje. Također, da ne spomenjemo, predškolsko obrazovanje je jako bitno. Dakle, tu u narednoj godini, budući da su nam ograničeni kapaciteti,
pokušavamo da kroz privatno-javno partnerstvo sa privatnim vrtićima proširimo kapacitete za otprilike 600 dece i tu smo takođe prethodne godine, dakle nismo čekali izbore, prethodne godine u oktobru su izmirene obaveze prema vaspitačima, jer takođe smatramo da treba da negujemo odnos prema vaspitačima. Prema sporazumu koje je potpisao Veroljub Stevanović. Dakle, ali se dugovalo 2-3 zarade, sad da me držite. Prema sporazumu koji je... Ali realizacija, došli smo želi isto i kada su u pitanju zaposleni u kulturi. Dakle, mi smo tim ljudima nadoknadili sve za ostale zarade. Još krajem prošle godine smatramo da sa ovim radnicima treba da negujemo odnose, budući da oni rade svakodnevno sa našom decom. Što je problem za opoziciju da kaže dobro je što ste to uradili, platili ste ljudima šta je dužno, evo to je dobro za ovih godinu dana, to je jedna pozitivna stvar. To je, dobro je. Dakle, možete to. Naravno, dobro je što su platili. Mi smo sve programe uvodili kao dodatne programe. Širili i asistenta u nastavi i pomoć nezaposlenim porodiljima. To nisu bile zakonske obaveze. Niko nije lokalnu samoupravu obavezivo. Mi smo jednostavno širili lepezu usluga koje grad može da ponudi. Jednostavno, imali smo strahovite pritiske od Srpske napredne stranke koje su išle u cilju obaranja lokalne samouprave, prekomponovanja. Imali smo svakodnevne inspekcije. Ali to je politička stvar, nema toliko s izmjerenjem obaveza. Pa naravno. Sada imate ono što je gospodin Nikolić zamesio dok je bio opozicija. Ali činjenica da čim ste preuzeli vlast, dobili ste 300 miliona iz budžetske rezerve, što je najviše od svih gradova u Srbiji, dobio grad Kragujevac. Činjenica je da je to dobijeno zbog političke podobnosti. Što je vama problem da to kažete? Mi ovdje pričamo o izboru prioriteta. Dakle, mi smo u prethodnom periodu, ja ne kažem, svi se mi bavimo politikom. I ovdje cijela emisija... Politika, ne, prethodne vlasti. Evo, prelazimo na politiku. Politika prethodne vlasti, potpuno legitimno. Ja ne mogu tu da se sa nekim stvarima ne složim. Je bila, hajde da promovišemo grad, da privlačimo investitore. Kako? Hajdemo kroz sport. I mnogo sredstava je odlazilo na sport, dok su kragujevačke škole ostale u ovom stanju kako jasno. Vi pričate o sredstvima, dakle mi smo sada apsolutno sva sredstva preusmerili. I rekli na sednici Skupštine grada, kada su o tome glasali na sednicama gradskog veća koje je odobravalo ta sredstva, ljudi, mi se s ovim ne slažemo, nemojte da dajete te pare u sport ili nemojte da dajete za to. Unutar koalicije smo o tome razgovarali, odnosno naši predstavnici, ja tada nisam bio tu, ali smo htjeli da skrenemo pažnju. Dakle, Liberalno-demokratska partija se, da ne kažem zalaže, ali mi smatramo da cijelo grad treba da vodi jedan tim, a ne jedan čovek. I mi smo uvek se timski ponašali. Dakle, timski. Nikada ne bismo, niti smo i nikada nećemo zabiti nož u leđa kapitenu tog tima, to je svakako gradonačelnik kao najdominantnija figura. Ali smo tu da sugerišemo šta i kako. U prethodnom periodu... Do 28. oktobra 2014. Do 28. oktobra, dakle, mi nismo apsolutno mogu... Ne, dakle, mi smo kada su svi igrači otišli, a mi jedini ostali uz kapitena i kada su ugašeni reflektori, završena utakmica i kada je sve bilo gotovo, tada već je bilo kasno, šta god da smo mi odlučili, budući da se i vi i mi slažemo da Liberalno-demokratska partija nije učestvovala u rušenju Veroljuba Stevanovića. Ja se ne slažem sad. Evo, za Bojana pitanje, evo samo za vas pitanje, da su se svi ostali... Kako ste kao odbornik glasali na sednici Skupštine grada? O tome i Bojana vrlo dobro zna kako sam ja glasao. Samo, evo pitanje. Bojane, samo za vas pitanje. Dakle, najiskrenije odgovorite. Da su se svi vaši koalicijni partneri ponašali kao Liberalno-demokratska partija. A pazite, koalicijni partneri s kojima ste bili u mnogo čvršćim i političkim i privatnim vezama, duže su trajali vaši odnosi. Dajte konkretno, na koga? Konkretno, imate vi partnere sa vaše liste pre svega, pa imate Socijalističku partiju Srbije, pa imate Demokratsku stranku Srbije, pa imate da je nabrajam dalje. Manje bolji drugari, više bolji drugari. Da su se svi ponašali kao Liberalno-demokratska partija. Evo, iskreno odgovorite. Šta bi se danas desilo, vi biste dalje bili u vlasti. Jel nisam u pravu? Niste u pravu. Nisam u pravu. Jednostavno, vi ste glasali protiv Veroljuba Stevanovića, vi ste prva stranka, lista Preokret je prva politička opcija posle izbora 2012. godine koja je došla u prostorije zajedno u Šumadiju i dogovorila... Ne možemo mi doći da nas niko ne pozove. Naravno, dogovorila koaliciju sa Veroljubom Stevanovićem. Svakako, mogli ste ostati ili u opoziciji, priključiti se ranije ili kasnije, ali mislim da pričamo o moralu, na samoj sednici Skupštine grada glasati protiv. Ali niste mi odgovorili na pitanje, da su ostali ponašali kao LDP, šta bi se desilo? Svi su se ponašali kao LDP, svi su glasali protiv. Pa svi su glasali protiv Veroljuba Stevanovića. A kada su odlazili?
Bojane, znamo da smo potpisivali smo kako bi dokazali da imamo većinu i naši potpisi su bili na tom papiru. Vi ste, da se ne lažemo, znate kad je vlast pala, mnogo pre. Socijalisti su otišli u novembru. Svako sad ima svoj stav. Ne, da, ali hoću da kažem jednu jako bitnu stvar. Oni će vam reći da su oni najbolje naravno, postupili ja vam pričam stavove Liberalno-demokratske partije. Ja sam rekao, mi smo i tada, i sada smo, i u svakoj budućoj priči. Dakle, razmišljamo timski i ono što su bili motivi Liberalno-demokratske partije jeste da do kraja učestvuju u vlasti koja postoji. Mi nismo bili zajedno za Šumadiju na istoj listi. Sve druge stranke mnogo veću obavezu imaju prema ovoj stranci od LDP-a. Mi smo bili dok god je ta vlast postojala. Kad je ta vlast srušena, mi smo gledali i u prvi plan smo stavili interese građana, interese na kraju Liberalno-demokratske partije. Ne mogu nama interesi zajedno za Šumadiju, koji su nas tad doživljavali kao sredstvo da mi budemo jurišnici i pešadija u borbi do konačnog istrebljenja. Mi to nismo želeli. Pogotovo što je vrlo visoka tenzija bila u gradu i pogotovo što smo mi svojim pristupom doprineli smirivanju tenzije. Mi sada pričamo zašto i koliko novca opredeljeno, a u prethodnoj, ne, apsolutno ne, a u prethodnoj, dakle, godini sećamo se kakva je bila situacija i koliko je bilo naših sugrađana u problemu, budući da je totalni kolaps bio što se tiče isplata zarada i u javno-komunalnim preduzećima i u drugim ustanovama. Ne znam na što ćete sad od svega ovoga. Da, Piraš, pošto je bilo baš dosta tema. Ovakvi tonovi, uslovno rečeno pomirljivi, za razliku od sinoćnih tonova, idu od Liberalno-demokratske partije zato što ceo taj korpus, uslovno rečeno manjih koalicijnih partnera i naših i sada Srpske napredne stranke, oni jesu mladi po godinama, oni imaju taj pogled na politiku, uzimala, davala. Mi, kao, nema veze što smo vas srušili pre godinu i po dana, mi opet sutra možemo da budemo drugari, da glasamo za vas, da vas podržavamo i ostalo. Nemaju li svi taj stav? Svi, skoro svi imaju taj stav. I vi? Ne, manji partneri. Nas to ne zanima, ne interesuje me. Ako me izdaš i pređeš jedanput, budala sam. Su znači vas svi izdali? Jel vas izdao i SPS koji vam je prvi rekao mi nećemo da budemo više deo ove vlasti? Naravno, svi su nas izdali, sem Demokratske stranke. I mi, Demokratska stranka, izlazimo u koaliciju. A oni su bili u opoziciji, oni nisu mogli da vas izdaju. Ne, nisu bili. Jako interesantan odnos, permanentno. Od 2000-te pa na ovo. Nisu bili su u koaliciji. Jednostavno, sa svim malim političkim partijama nemamo šta da razgovaramo ni sada, ni posle izbora 2016. godine. Većina će otići u političku istoriju, a sa onima koji preteknu, koji uđu u gradski parlament, mada ja lično ne vidim ko bi mogao, sem eventualno Socijalističke partije Srbije, kao treće političke organizacije, da uđe u lokalnu skupštinu, nemamo šta da razgovaramo. Mi ćemo osvojiti apsolutnu većinu i svakako svoje partnere ćemo tražiti u onim partijama koje budu prešle cenzus, a koje nisu sarađivale sa Srpskom naprednom strankom i uništile grad Kragujevac u ovom periodu. Koje su to partije? Vidjet ćemo, otkud znate, možda neka nova partija uđe u parlament, grupa građana. Dakle, očekujete da se neka nova partija pojavi? Ne očekujemo, mi očekujemo da osvojimo apsolutnu vlast. Ja bih kratko, dakle, vlast Veroljube Stevanovića pre svega srušila jako tešku situaciju u gradu. Dakle, niko u njih nije izdao. Mi se bavimo politikom. Vlast su srušili odbornici Skupštine grada. Nismo u kosovskom boju, mi se bavimo politikom i borimo se da život u tom gradu bude bolji. Ja mislim da on danas i jeste bolji. Što se tiče odnosa, vrlo interesantnog odnosa, zajedno za Šumadiju Demokratske stranke. To će da priča gospodin Kovačić iz LDP-a. Da, evo mislim da vi... A posle će o partiji Borisa Tadića i Liberalno-demokratske partije. I oni imaju interesantne odnose. Kroz istoriju. Kako će ko da prođe na izborima, znaju o čemu ću ja da govorim. Kroz istoriju imali su i oni uspona i pada. Dakle, neko ko se deceniju zalaže za sanitarni otklon od Demokratske stranke, sada sa njima sarađuju najbliži partneri jer nemaju sa kim drugim. Ta saradnja je u okvirima partijskih rukovodstava. Sve dalje, nijedan pravi demokrata nikada neće glasati za zajedno za Šumadiju Veroljuba Stevanovića posle 10 godina onoga što je ova stranka upravo radila i ono što je govorila o Demokratskoj stranci. To svi mogu da se zavaravaju. Što se tiče malih i velikih stranaka. Ja bih samo govorimo, evo samo još jednu rečenicu. Ne možete, stanite. Kad govorimo o doslednosti, dakle, vi ste sada došli u situaciju da Čedomir Jovanović napravi savez sa Borisom Tadićem. Taj isti Boris Tadić je Čedomira Jovanovića izbacio iz Demokratske stranke 2005. godine. Dakle, njihov sukob je doveo do toga da Čedomir Jovanović i oformi Liberalno-demokratsku partiju. Čedomir Jovanović, odnosno Boris Tadić, je za njega bio, da ne citiram,
Dakle, kakvim sve epitetima je on opisivao vlast Borisa Tadića i u krajnjem slučaju prošle godine, u februaru 2014. pred poslednje izbore, su rekli da je nemoguća saradnja među njima. Dakle, a sada je ta saradnja napravljena. Hoću da kažem, jel možete na svom primeru da kažete nešto o toj doslednosti koja po mojoj oceni ne u vašoj i vašoj stranci, nego u srpskoj politici generalno ne postoji? Faktor Vučić. Evo, možemo da se složimo. Liberalno-demokratska partija postoji od 2005. godine. Upravo je 10 godina napunila, da kažem. Uvek, u što se tiče koalicija, u predizborne koalicije, uvek ulazila ili sa manjim partnerima, ili sa približno jakim partnerom, s tim što je pečat politike Liberalno-demokratske partije bio dominantan u okviru tih koalicija. Boris Tadić iz Demokratske stranke vrlo često smo dolazili u sukobe, s tim što nikada lično uvek smo kritički nastupali, u smislu da kritikujemo poteze Borisa Tadića. U ovom momentu situacija je potpuno drugačija. Dakle, neki politički život u Srbiji nameće uopšte susret i saradnju ova dva lidera. Ako već govorite o doslednosti, u 10 godina pričamo o saradnji Čedomira Jovanovića i Borisa Tadića, koji su potekli iz iste stranke. Ako pričamo zajedno za Šumadiju, mi ćemo proći od Vuka Draškovića, Velimira Ilića, Mihajlović, ne znam kako se zove, Vojislav Koštunica, Mlađan Dinkić, Boris Tadić, Aleksandar Vučić, Ivica Dačić. Da li sam spomenuo nekoga koji je iole ozbiljniju ulogu imao u političkom životu Srbija da zajedno za Šumadiju nije sarađivala sa njim? Sigurno, verujem da ima. Jer ja ne mogu svih da se setim. Od 96. Možemo i od 2000. Znači nije sporno, ali sa svima su sarađivali. A vi sada postavljate pitanje zbog čega LDP pravi savez s Borisom Tadićem, a proistekli su iz iste opcije. Ja samo pitam za doslednost. Ako pričamo o doslednosti... Liberalno-demokratske partije. Dakle, mogu ja sad malo? Ajde. Mi smo sa Demokratskom strankom rušili autokratu Slobodana Miloševića, rušimo autokratu Aleksandra Vučića. Zajedno za Šumadiju jeste kroz parlamentarni život podržavala razne vlade. Sve. S tim. Apsolutno sve. S tim što nikad nismo imali izvršne organe, nikad nismo imali upravljačke organe u javnim preduzećima. Isključivo smo iskoristili za pomoć Kragujevcu. Da napomenem, vlada Vojislava Koštunice, vratili smo regionalne centre, Pošte, Telekoma, EPS-a, koji su bili oduzeti, koje je ova gradska vlast izgubila. Sada su centri u drugim gradovima. Otpisani su dugovi Zastava automobilima u vreme vlade Vojislava Koštunice, koju je podržavao Veroljub Stevanović kao poslanik. Napravljen je ambijent da Fiat može da dođe. Vlada koja je vodila Demokratsku stranku, finalizirali smo ugovor sa Fiatom, pričalo se da može da ode u Rumuniju, zakucali smo da to bude u Kragujevcu, imali smo saradnju u oblasti ministra vojnog, što se tiče komponentaša, prostor kasarne. Mi smo iskoristili svaku podršku svakoj vladi za čistu korist gradu Kragujevcu. Odlično. Imam još. Samo na lokal prenesite. Prenesite sada na lokal tu doslednost i ulogu Liberalno-demokratske partije u ovoj vlasti. Jer mogu sad samo ovo što potencira i sve što smo mi uradili u okviru van privrede. I ljudi iz LDP-a samo paralelu napravite. Za podršku vladi Ivice Dačića. Oni sad vole da kaže... I vratili Aleksandra Vučića na vlast posle 15 godina. Ja sam videla da vam je sinoć voditeljka isključila mikrofon. Dakle, ja mogu kolegama u režiji da signaliziram. Pustite ga da odgovori. Vučića, oni nisu nikad bili u koaliciji sa Vučićem, ali su oni Tomina struja, pa su u koaliciji s Tominim sinom. Ali to je druga priča. Mi smo bili protiv. Bili ste u vlasti sa Aleksandrom Vučićem. Mi smo bili protiv koalicije URS-a i Srpske napredne stranke. Poštovali smo volju većinskog partnera. Pa vi ste bili URS, to je bila jedna stranka. Nije bila jedna stranka, tad su bile dve stranke. Pa tad su bile dve stranke. Mi smo kao poslanici imali dva poslanika. Bolje recite pošteno, jesmo, glasali smo, ne mi jesmo, a nismo. Glasali smo za vladu Ivice Dačića. To je ovo što vam stalno pričaju da ste držali visoko podignuti ruku. Da, ne. Ne, snažno su pritisnuli tastu. Da. Naravno, opet nismo ulazili u bilo kakve izvršne organe, a koliko smo bili dobri sa vladom tom, za koju smo kao visoko podigli ruku. Imali smo u decembru 2012. godine, par meseci posle formiranja vlade, hapšenje funkcionera zajedno za Šumadiju, upad policije, prvi put posle 90. godina, prvi put posle 2000. godine, upad policije u jednu političku partiju.
koliko smo mi snažno podržavali. Imali smo mi toga, ne bojte se, kako nismo, od 2005. pa na ovamo zbog problema oko Kosova i svega. Puno reči bilo teških rečeno, ako ništa drugo, za skupštinskom govornicom između vas i demokrata i da će vam to sigurno spočitavati još duži vremenski period, dakle, tu saradnju. Naravno, ali mi moramo da rušimo. Demokratska stranka je jedina opozicijna stranka, velika opozicijna stranka u Srbiji. Pa nećemo da rušimo Aleksandra Vučića sa Liberalnom demokratskom partijom i Borisom Tadićem, koji je napravio Srpsku naprednu stranku. Ajde sad, kad mi kažeš kako će da ruši Boris Tadić Srpsku naprednu stranku i Aleksandra Vučića, kad je on sam rekao da je uz pomoć Mikija Rakića, pokojnog, napravio Srpsku naprednu stranku, on je doktor Frankenstein. I zajedno za Šumadiju dala svoj doprinos. Naravno, ali je napravio Srpsku naprednu. I sada mi kažete da će Čeda Jovanović sa svojim biznisom koji tekako zavisi od vlade Republike Srbije i od Srpske napredne stranke i Boris Tadić koji je napravio Srpsku naprednu stranku i koji je za račun Aleksandra Vučića pocepao Demokratsku stranku, sad će ta koalicija da sruši Aleksandra Vučića. Jedina koalicija koja može da sruši Aleksandra Vučića je koalicija okupljena oko Demokratske stranke. U svim javnim nastupima Bojana Pajtića vi ćete čuti da je zajedno za Šumadiju i Veroljub Stevanović prvi partner Demokratske stranke. Biće tu vjerojatno još nekih stranaka, ali to je pitanje za Demokratsku stranku. Mi ponosno sa našim prijateljima sa kojima smo rušili Slobodana Miloševića 90. godina, rušit ćemo i Aleksandra Vučića, a kad srušimo ovo najveću nesreću koja je zadesila građane Srbije i srpski narod u vidu vlade Aleksandra Vučića, onda ćemo da kandidujemo svoje programe svako za sebe, pa ono nekim sledećim izborima kandidovat ćemo se vratno na lokalu posebno i mi, i Demokratska stranka, i stranke koje budu tada politički žive i onda ćemo kandidovati svoje programe. Imate rezultate u svom resoru. I kako se izbori približavaju, dakle, ovo je moj utisak lični, sve više pokrećete tu priču kako je zajedno za Šumadiju sarađivala sa SNS-om, čini se kao da tražite alibi za sebe za činjenicu da ste vi trenutno u gradskoj vlasti sa SNS. Ne, apsolutno to nije tačno. Dakle, mi svaki put smo odreagovali na prozivke, ne, ali na prozivke zajedno za Šumadiju. U posljednje vreme javni ste iskoristili da prozovete zajedno za Šumadiju da su oni podržali vladu Aleksandra Vučića, iako je to bilo Dačićeva vlada. Zato što oni upravo nama spočitavaju kako smo mi ti koji sarađuju. Oni su ljudi vratili Aleksandra Vučića posle 15 godina na vlast. I ovo što priča Bojan jeste upornim ponavljanjem, vi hrabrite sebe, ubeđujete sebe, a jasno da od te preče nema ništa. I ono što sam ja i sinoć rekao i zašto imamo saznanje jeste da Veroljub Stevanović pregovara sa Borisom Tadićem i želi se priključiti Savezu. Jer zna da zanimljivo s obzirom da je Veroljub Stevanović tu sedeo gde ste vi seli kad je rekao, citiram, sa Borisom Tadićem ne želim da razgovaram, iako je moj drug, a sa Čedomirom Jovanovićem ne želim da sedim u istoj prostoriji. Šta je sve govorio Veroljub Stevanović o Demokratskoj stranci, to nije za medije, to nije da izgovorimo u emisiji, pa sada sarađuje sa njima. Ja upozoravam gospodina Kovačića da iznošenje ovakvih optužbi može krivično da odgovara. Ja vrlo pažljivo i precizno se izražavam. Ali je potvrdio da je bio kontaktiran. Znači, on je potvrdio da je bio kontaktiran povodom tog saveza koji ste pravi, ali da je odbio razgovor o tome. Jer znate zašto? Da li to znači? Ja želim na ozbiljan način da razgovaramo. Ja ne pričam kao što je bio slučaj, neko me zvao telefonom pa mi je nešto rekao. Ja sam vrlo precizno rekao. A na osnovu čega vi ovo kažete, on želi? Možemo da vratimo, da su Vučićeve marketinške agencije procenile da ovaj savez ne može da prođe cenzus. Pa im treba partner, pa će biti verovatno Veroljub Stevanović i zajedno za Šumadiju udruženje građana. Pazi, njeni stranka će da pomogne tom savezu toliko da... Čovjek kaže sad pregovara, a sad neće da mu pomogne zajedno za Šumadiju i ostalo. Ući će tu Nenad Šanak. Mislim, samo je bitan smer. Veroljub Stevanović se nudi, odnosno udruženje građana zajedno za Šumadiju se nudi. A on nikako nije potreban, nudi se Savezu Borisa Tadića i Čedomira Jovanovića. Preko Borisa Tadića. Ako pričamo šta je sve bivši gradonačelnik govorio o Demokratskoj stranci, pa sad sarađuje sa njima. Dakle, gospodin Stevanović može da vas tuži, jer mi nikakve kontakte kao politička organizacija nemamo kao udruženje građana. Mesecima. Ni sa Borisom Tadićem, ni sa Čedomirom Jovanovićem. Apsolutno smo u koaliciji sa Demokratskom strankom. To smeta i Aleksandru Vučiću, naravno smeta i pratiocima Aleksandra Vučića, odnosno Vučićevoj opoziciji, oličenoj u Borisu Tadiću i Liberalno-demokratskoj partiji, i onda oni sad puštaju te priče kao mi pregovaramo, ako smo toliko nebitni kao udruženje građana, ali smo bitni da se pomene da kao pregovaramo. Apsolutno netačno.
Sa Borisom Tadićem, sa Vučićevom opozicijom nemamo šta da pričamo. Mi se borimo protiv Aleksandra Vučića, a ne borimo se za mrvice vlasti koje nude Aleksandra Vučića. Oni su Vučićevu opoziciju, oni su bili Vučićeva vlast. Vidjet ćemo to uskoro, s obzirom da će ti izbori biti za nekoliko meseci. S kim će LDP u koaliciju na gradskom nivou? Hoćete li preslikavati tu saradnju sa Tadićem i ovde u gradu, ili ćete nastaviti saradnju sa vašim prethodnim partnerima iz SPO-a, ili će se desiti neka treća varijanta? Mislim da je rano o tome da govorimo. Mi imamo jako dobre odnose i dalje, mogu da kažem najbolje odnose sa Srpskim pokretom obnove, koji traju još od izbora kada smo zajedno nastupali u okviru koalicije Preokret, tako da postoje, da kažem, postoji velika mogućnost da sa njima nastupamo na sledećim izborima. Sve ono na lokalnim izborima. Svakako, kada govorimo o tome, izbori će biti na proleće, sve zavisi da li će biti republičkih izbora, sve zavisi koje će teme biti aktualne, kako će određene stanke postaviti prema toj temi. Ono što želim da ponovim jeste da se Liberalno-demokratska partija nikada nije krila iza velikih koalicija, nikada nije maskirala podršku u ima tako što će da učestvuje sa većim strankama. Na svim izborima na kojim smo nastupali do sad imali smo manje koalicijnih partnera i uvek je politika Liberalno-demokratske partije bila dominantna u takvim koalicijama i tako će biti u buduće. Kakav odnos imate sa Tadićevom strankom ovde u gradu Kragujevcu? Vrlo korektan. I to je sve? Korektan odnos. Dobro, ništa više od toga, ništa se ne dešava. U ovom momentu mi participiramo u lokalnoj vlasti i otprilike da svu svoju energiju, koju imamo jako puno, malo pre ste spomenuli, možda nekad želimo da kažemo više nego što možemo u datnom trenutku, a zato što imamo jako puno toga da kažemo, ali kažem, uglavnom su sve aktivnosti usmerene na lokalnu vlast i trenutno funkcije koje vršimo u gradskoj vlasti, a to su oblast obrazovanja, kulture, koju nismo spomenuli, informisanja, sporta, univerziteta i svih nekih planova i aktivnosti koje imamo u narednom periodu da uradimo. Saradnja sa Demokratskom strankom, to je dakle prva stvar koja vam se uvek spočitava u nekom negativnom kontekstu, udruženje građana, odnosno neregistrovana politička partija kao druga. Mi smo usaglasili predizborni program sa Demokratskom strankom, međutim to još uvek nije kraj. Mi ulazimo u udruženje građana, u strukovne organizacije, kontaktiramo sa pojedincima, na terenu smo i osluškujemo šta građani misle o našim predlozima i to ćemo ugraditi u predizborni program. Jer ovakvu kataklizmu u kojem nas je dovela vlast Radomira Nikolića i koalicione njegove većine će moći da izvade samo ove dve političke organizacije i svi građani zajedno. Sva strukovna udruženja, sindikati, udruženja građana, pojedinci koji žele da se uključe, moći će, imaju otvorena vrata, se uključe u front protiv Srpske napredne stranke. On izlazi iz tih vrata, više nego što ulaze. Front Srpske, da, ovi izrabljeni funkcioneri koji nalaze uhlebljenje u novoj gradskoj vlasti i to nikakav problem nije za nas kao političku partiju. Nama prilaze građani, ugrađuju svoje ideje u naše programe, mi ćemo zajedno nastupiti, front protiv Srpske napredne stranke, front protiv Radomira Nikolića i cele njegove koalicije i nadamo se sigurnoj pobedi. A program? I program, usaglasili smo program mi kao političke partije. Predstavili su ga u sali Skupštine grada. Za razliku od Hale Jezero, kada su nekad gostovali. Inače im raste podrška, tako hrabre sami sebe. Dobro, to ćemo vidjeti podršku i jednu, i drugu, i treću. Postoji sada neki objektivni faktori, odnosno kojih to možete da merite. Veroljub Stevanović. Evo jedna rečenica. Sama Liberalno-demokratska partija protokolarni izbor članova gradskog odbora organizuje u sali koja 100 mesta ima više nego sala Skupštine grada u kojoj zajedno za Šumadiju i Demokratska stranka zajedno organizuju predstavljanje predizbornog programa. To govore o njihovoj snazi, između ostalog, jedno od merila. Mi možemo da pričamo najlepše i Bojan verovatno o svojoj opciji i ja o svojoj. To je jedan konkretan primer, ima ih više. Ali svakako dobar pokazatelj. Sama Liberalno-demokratska partija više nego zajedno za Šumadiju i Demokratska stranka koji su nekad u Hali Jezero predstavljali svoje programe. Hali Jezero su isključili grejanje, malo je hladno, gradska vlast koja izmiruje te obaveze, malo zaboravile sportsku halu Jezero. Sportisti igraju u hladnoj hali i to je isto resor gospodina Kovačevića, ali on forsira i voli beogradski klub i beogradski sport, tako da brine o kragujevačkom sportu, to je malo tragikomično. Ali neću o tome, mi nismo izgubili izbore od 2004. godine, Veroljub Stevanović je apsolutni pobednik na svim lokalnim izborima od 2004. godine, nema razloga da tako ne bude i 2016. godine, građani nas poznaju,
pričamo sa njima, razgovaramo. Nijednu oblast nećemo raditi posle izbora, nećemo u program staviti da prethodno ne razgovaramo sa strukovnim udruženjima, sa građanima, da vidimo kako oni gledaju na sve to. Mi shvatamo da smo u pojedinim delovima vršenja vlasti grešili i hoćemo to da ispravimo. To nikakav problem nije. Pa, na primjer, grešili smo... Upravo taj sport, evo, koji ste spomenuli. Čekajte da čujemo šta gospodin Stojadinović misli, to i jeste najzanimljiviji deo kad neko uvidi svoje greške, da čujemo, dakle, šta je to. Naravno, apsolutno. Možda smo izlazili malo iz okvira nadležnosti grada, pokušali da širimo lepezu usluga prema građanima za koju možda nismo imali u tom trenutku novca. A što se tiče sporta... Mnogo hteli, mnogo započeli. Mnogo započeli, mnogo završili, a još više hteli. Mogu tako da kažem. A što se tiče sporta, imali smo rezultate, imali smo brendiranje grada. Još ne plaćamo dugovanja. Gospodin Kovačević, on bi trebao da zna kao čovjek koji prati kragujevački sport, da je i taj košarkaški klub toliko napadani, ugašeni, trenutno 65. na Ulebovoj listi košarkaških klubova. Su dugovi u obrazovanju, na primer, milioni. Sada smo, imali smo i ekonomac koji je zadržao, imali smo rukomet koji se bori, košarka je krenula od početka, fudbal je potonuo potpuno, ali Veroljuba Stevanovića prati to da fudbalski klub Radnički, kad postane gradonačelnik, zatiče u Srpskoj ligi, pa ga vrati u prvu ligu, odnosno Premier ligu. Tako je bilo 2004. godine, tako je bilo 1996. godine, tako će u svojoj prilici biti i 2016. godine. Znači, mi ćemo nastaviti da ulažemo u sport, jer mislimo da je to potrebno gradu Kragujevcu, jer to grad Kragujevac razlikuje od Palanke, ali gospodin Kovačević gleda Crvenu zvezdu i njega ne interesuje Kragujevački sport. Košarku, ja sam se bavio košarkom. Pričali smo u jednoj od emisija o sportu, bio nam je gost gospodin Urošević, koji je pomoćnik gradonačelnika zadužen za ovu oblast, ali o kulturi nismo. Dakle, najavili ste da je kultura negde bila malo u zapećku zbog svih ovih dešavanja, ali da će sledeće godine biti veća podrška kulturi. Šta to konkretno znači? Evo, ako mogu da pitam, da li mogu jednu rečenicu da govorim pa da se vratimo na kulturu? Čisto jedan kratak komentar u pitanju sporta. I onda ću ja da kažem jednu rečenicu i ništa nećemo pitati. Po pitanju sporta, samo mislim jednu rečenicu. Što se tiče... Ako je pitanje, ja moram da odgovorim posle. Nije pitanje, samo je mislim dodatak. U nečeg ćemo da se složimo, ali jednostavno previše se ulagalo u sport. Ja sam neko ko se bavio košarkom i idem tačno i gledam i Crvenu zvezdu, gledam i Partizan, gledao sam i Radnički, navio sam ovde za Radnički, sad sam bio u Splitu, gledao sam fudbalski meč Split-Rijeka, navio sam za Rijeku, uvek sam opredeljen, tako da tu nemamo nikakav problem, ali je problem što mi nismo imali toliko sredstava da izdvajamo za sport. Ja svakako volim da gledam košarku i dolazim do te utakmice, ali mi smo ušli u prevelika dugovanja. Mi smo hteli u svim sportima da napadamo ne samo nacionalno, nego i regionalna, pa i evropska prvenstva i evropske titule. To nije bilo realno. Takav je mentalitet. To nije bilo realno. To je bila politika otprilike... Za to smo dobili podršku. Mi smo za to dobili podršku. Jeste, Bojane, a složit ćemo se, to je politika hleba i igara. Takav je mentalitet Kragujevčana da uvek idu na najviše mesto. Ali uđite u jednu školu, ja ne znam, uđite u jednu školu i onda ćete promeniti mišljenje, verujte. Jer ovo sad u kulturi. Ne, verujte mi. Dakle, jedan samo košarkaš je plaćen u jednoj sezoni koliko je godišnji prevoz za sve zaposlene godišnje obrazovanju koje je nama proizveo ta dugovanja. Što se tiče kulture, u ovoj godini su primarni bili u okviru van privrede problemi u oblasti obrazovanja i tu smo rešili da priđemo na taj način da ih rešimo. Ne da počnemo da ih rešamo pa da stanemo na pola puta pa da nemamo nikakvog efekta, da ih skroz rešimo. Kulturi smo izlazili susret koliko smo mogli. Pre svega smo isplatili za ostale zarade. Za sve tradicionalne manifestacije koje organizuju ustanove kulture smo pronašli novac. Za ostalo nismo imali novca u budžetu. Ono što mogu da najavim jeste povećanje budžeta upravo za oblast projekata iz oblasti kulture koje će da podnose udruženja građana i tu 50 miliona smo za to izdvojili da nismo imali u prethodnoj godini. Dakle, sistemski smo rešavali probleme. Ove godine obrazovanje je bilo prioritet, kulturi smo pomogli koliko smo mogli. U sledećoj godini mnogo snažnija podrška projektima iz oblasti kulture. 30 miliona je za to opredeljeno i pored toga imamo za tradicionalne manifestacije, Arsenal Fest, Šumadijskih zimskih igri i tako dalje. Dakle, za projekte iz oblasti kulture i tradicije znatno povećanje budžeta i za to smo se mi borili prilikom sastavljanja ovog nacrta budžeta. I na kraju ono što moram da vas pitam, a to je onaj najgori deo vašeg resora, naravno, informisanje, koje je bitno
za građane, da nas ne razumeju pogrešno gledaoci, da insistiramo na tome zato što smo mi zaposleni u medijima, dakle bitni su mediji za društvo i za građane i na kraju krajeva obaveza je lokalne samouprave da obezbedi informisanje građanima na svojoj teritoriji. Koliko ste novca opredelili budžetom za projektno sufinansiranje medija? 60 miliona dinara i kao što je u pitanju situacija s kulturom, slično i sa medijima, 60 miliona dinara, s tim da i u prethodnoj godini nismo imali dovoljno prostora. Jer kada smo, nažalost, morali da se opredelimo između roditeljskog dodatka, između nezaposlenih porodilja, između problema koje smo zatekli u obrazovanju i informisanja, nije ostalo prostora za informisanje, iako smo to želi da napravimo, ali zato ćemo se odlučiti u narednoj godini, dakle nije zakonska obaveza, u narednoj godini 60 miliona, dobro da nije bila zakonska obaveza naknada za prevoz, jubilar nagrade studente u nastave. S obzirom da je konkurs poništen negde objavljen je krajem maja, kako ćete, hoćete li sada već u januaru, februaru, odmah na početku godine objaviti taj konkurs? Vi znate koliko mediji sada sa nestrpljenjem čekaju da vide šta će se desiti? I ja se nadam da će kroz ovu cifru na neki način moći neke svoje gubitke iz prethodne godine da pokriju. Nažalost, nismo bili u situaciji, kažem, opredelili smo se za porodilje, opredelili smo se za oblast obrazovanja. Kragujevac će u narednoj godini finansirati treći pokušaj veštačke oplodnje. Finansirat ćemo, dakle, nove kapacitete što se tiče obdaništa, udžbenike za prvi razred. U prethodnoj godini nismo imali prostor, u narednoj godini ja se nadam da će dobar deo medijskih kuća na neki način da pokrije gubitke koje su imali u prethodnoj godini zbog odsustva sredstava koje grad nije mogao da opredeli za medije. Može član gradskog veća za informisanje kaže kad će biti raspisan konkurs. Ako nešto može da kaže, on može da kaže bit će raspisan u januaru, februaru, martu ili već. Biće početkom godine. Ove godine, kažem, nismo mogli zbog toga što smo se opredelili. Ne, sledeće, pričamo o narednoj godini. 60 miliona predviđenih za 2016. godinu. Dakle, konkurs hoće li biti odmah na početku godine? Biće početkom godine. Samo kratko, već nam je isteklo vreme. Jednostavno nisu poštovali zakonsku obavezu projektnog sufinansiranja. To je zakon koji jednostavno pričali su da neće zato što hoće dati novac samo kragujevačkim kućama, a po zakonu moraju... Možete koji zakon? Možete tačno da navedete koji je to zakon? Zakon o informisanju, gdje lokalna samouprava mora da raspiše konkurs za projektno sufinansiranje. Pa mora. To je obaveza zakonska. Lokalne samouprave to moraju. Kao što moraju da finansiraju kuće koje su u njihovom vlasništvu, tako moraju za ostale medije da raspišu konkurs. Nisu, namerno su raspisali tako su ga... A ne moraju da plaćaju prevoz i nakon za prevoz prostornim radnim. Kako su ga raspisali, naravno da nije uspeo. Od tog silnog lokal patriotizma dozvolili su da im kupi biznismeni iz Kruševca televiziju, a samo su kragujevačkim novinarima hteli da daju sredstva. To su jednostavno floskule i demagogija, jednostavno gradonačelnika, celo gradsko veće informisanje kao tema uopšte ne interesuje, jer oni imaju informisanje sa vrha, Pink Informer, on će pokrivati deo za izbore i u Kragujevcu. Njih lokalno informisanje i informisanje građana Kragujevca ne zanimaju. I ja sam baš namerno hteo da držimo posle člana gradskog veća za reč, da kaže u kom mesecu će da bude raspisan konkurs za sufinansiranje. Šta će medijima u decembru? Šta će medijima konkurs u decembru, kao što ste donosili rebalans budžeta i ostalo, krajem novembra? Raspišite prvog radnog dana u 2016. godini konkurs za finansiranje lokalnih medija. Da se nije dugovalo porodiljama i školama, bilo bi ove godine. Znači, neće da bude ni u sledećoj. Dobro, ali pošto se više ne duguje, sad je sve... Vi ste član, vi odlučujete. Nemamo vremena za pitanja. Samo budući da je spomenut čovjek koji je kupio Radio televiziju Kragujevac, budući da je on bio jedini... Ja mislim da smo... Ne, ali bio je jedini. Da li bi Bojan bio zadovoljan da se ni on nije pojavio i da je sada ta medijska kuća ugašena, a 70 naših Kragujevčana ostalo bez posla? Ali politikom se bavite. Recite alternativu. Koja alternativa bila? Koja alternativa bila? Neću da je pomenem. Kao da nam je žao što ta kuća nastavila da živi. Tamo naši kolege radi dan danas. Bojan bi bio zadovoljan da se privatizacija Radio televizije Kragujevac sprovela po modelu kako se sprovela privatizacija Radio televizije Novi Pazar. Raspitajte se kako je bilo u Novom Pazaru i s tim rešenjem bi ja lično bio zadovoljan. Vi biste bili zadovoljni da je ta kuća ugašena, očigledno. I da su ljudi ostali bez posla i bez plata koje više im se neće obezbeđivati iz gradskog budžeta. Sada startujemo sa nule, svi smo negde
Sada valjda ćemo biti u jednakoj poziciji pa ćemo vidjeti kako će to da funkcioniše. Hvala vam što ste bili moji gosti večeras. Hvala vam puno. Gledali ste Stvarno stanje, do sledećeg četvrtka u isto vreme, sve najbolje.